Pa dobro, dobroveče. Ja ću gledati da kažem kako ja gledam na to, na liberalnu misao i uglavnom na ono što mislim da je u toj misli trajno i ono što su, da tako kažem, savremeni izazovi liberalizma. Znači, kad je reč o, tu će biti otprilike pet tema. Prvo, ono što mislim da je važno i što trajne vrednosti u liberalnoj misli jeste izuzetno bliska veza i praktično na neki način izraslost te misli iz razvoja nauke. Liberalna misa u Ukrajini, kao misa, ono je nužno kao ideologija ili kao politički projekat, praktično se zasniva na pretpostavkama, na pretpostavci, jeli, da, postavljajući po strani prirodne nauke, da mi možemo da znamo pravilnosti društvenog života. To je ta ideja nevidljive ruke, jel? Da u društvenom životu postoje neke pravilnosti koje su invariantne bez obzira na to kakav je tačno društveni ili politički sistem. Trajna vrednost te misli je da vi u stvari imate izbor između toga da li ćete živeti u, recimo, autoritarnom ili bilo kakvom sistemu koji u krajnjoj instanciji se oslanja na neku ruku, jel, na autoritet, ili ćete živeti u sistemu koji je na kraju krajeva zasnovan na nekoj vrsti dobrovoljnosti, jel, recimo kao ideja društvenog ugovora. Tako da to je, ja mislim, ključno u celoj, trajna vrednost liberalne misli. Ukoliko bismo mi dokazali da ako nema bilo vrhovnog intelektualnog ili egzistencijalnog autoriteta, ako nema državnog autoriteta ili verskog autoriteta, da mi u stvari onda ne možemo da imamo ne samo društvenu stabilnost, nego društveni život uopšte. Ili ako bismo mogli dokazati da nema osnova za racionalni moral ukoliko nema jedan ili drugi tip autoritarizma, onda naravno liberalna misao nema mnogo smisla. Znači, mi liberalna misao je u krajnjoj instanci sudbinski vezana za mogućnost naučnog saznanja i društvenih, znači saznanja o pravilnostima i zakonima u krajnjoj instanci, jel? I u društvenom životu. Tako da to omogućava da mi možemo da kažemo da možemo živeti i u slobodnom društvu, zadovoljavajući te zakone. Ja? To je prva karakteristika liberalne misli. Ako gledate od, ne samo od racionalističke filozofije, ili ako gledate čak i ranije, jeli, čitava ta liberalna orijentacija je zasnovana na tome da vi možete da argumentišete ove svoje stavove i da se pozivate na neke invariantne pravilnosti. Ja? To je prva karakteristika. Druga karakteristika ili druga važna stvar u liberalnoj misli jeste ta, koju bi ja razvojio u dve, ta ideja ili to shvatanje koje potiče i od činjenice da je liberalno mišljenje na kraju krajeva, jeli, i liberalan stav i, da tako kažem, revolucionaran, znači on je protiv, nastao kao otpor autokratskom režimu ili autokratskim vlastima ili intelektualnoj prinudi. Dakle, to je stav da je svaku prinudu ili moć iz koja omogućava prinudu potrebno opravdati. Bilo da je reč o
nelegitimni ili o legitimnim oblicima prinude. Dakle, bilo da je reč o političkoj ili o osloj tržišnoj prinudi koja nastaje po odnosu snaga, ili da je reč o prinudi u političkom sistemu, sa liberalne tačke gledišta vi morate to opravdati. Jel? Tako da, sa liberalne tačke gledišta, ova, recimo, ideja koja se često može danas takođe videti pre svega ili čuti od pre svega konzervativnih mislilaca, a to je da je neki vid oligarhije u stvari dobar, jeli, zato što je to dobro za društvo da postoje, recimo, velika preduzeća ili velike korporacije i tako redom. To nije liberalno stanovište. Jel? Sa liberalne tačke gledišta, bilo koju prinudu ili bilo koju prednost, uključujući i de facto moć, znači nelegitimnu moć, vi morate opravdati sa stanovišta efekta takve jedne prinude na slobodu pojedinaca i na dobrovoljnost ponašanja i na pravičnost ishoda. To je deo koji se odnosi na nelegitimnu prinudu, bez obzira da li je reč o diktatoru ili je reč o monopolu na tržištu. Princip je isti. Drugi deo tog stanovišta, drugi aspekt tog stanovišta jeste da kada je reč, i to je sad, tu su sad najveći izazovi liberalizma danas ili liberalne misli danas, kada je reč o legitimnoj prinudi, znači prinudi koja je na jedan ili drugi način prihvaćena ili prihvatljiva ili kroz legitiman proces odlučivanja, recimo demokratski, prihvaćena, pitanje se postavlja koji deo te prinude, koji skup tih prinudnih mera je ili kako opravdati ciljeve ili oblasti u kojima, ovo što je Ljuba govorio, oblasti u kojima se je ta prinuda legitimna ili sa stanovišta liberalne misli opravdana. I tu sad imate u suštini dva različita viđenja uloge države i oblasti u kojima je državna intervencija opravdana. Jedno shvatanje je da država ima opravdanja da se, da tako kažemo, da interveniše tamo gde, recimo u ekonomskoj oblasti, tržište ne može to dobavljati. Dakle, recimo, da pojednostavim, to je i Ljuba pomenuo, tamo gde je reč o javnim dobrima. Dakle, ako imate, recimo, nešto što je javno dobro u tom smislu da svi mogu da ga konzumiraju, nezavisno od toga da li su za njega platili ili ne, ili snosili troškove ili ne, javlja se taj problem da bi ljudi to potrošnju izvršili, a plaćanje izbegli. Ja? Tako da se javlja taj paradoks javnog dobra i onda se tu, na osnovu toga, vi možete da opravdate, recimo, prinudno oporezivanje. Ja? To je, i onda tražite te oblasti gde imate te, tako da zvane tržišne nedostatke, i šta onda tu može država da uradi. Drugi pristup je u stvari ono što je, ja bih rekao, sad savremeni izazov za liberalnu istoriju, generalno za ono što se danas dešava u razvijenom svetu, a to je pitanje, to je pristup o kojem vi u stvari svaku intervenciju države posmatrate kao neki vid ili neku potrebu za, tako da kažem, sveobuhvatnom ili univerzalnom univerzalnom osiguravajućim društvom.
Znači svaki takav problem, kao što je na primjer bezbednost ili zdravlje ili u ostalom obrazovanje, odnosno sposobnosti koje čovjek ima, ili dužina života, sve ono što se podvodi ne samo pod socijalnu državu, nego i pod tradicionalne poslove države, tako bezbednost, vladavina prava, provođenje propisa i tako redom, vi možete da posmatrate kao određen niz rizika sa kojima se da tako kažem, koji su da tako kažem simetrični za sve pojedinice. Svi mi smo izloženi određenom broju rizika. I onda je pitanje, onda je sa stanovišta da tako kažem i valjane raspodele te tog rizika i na kraju krajeva efekata te načina na koji se sa njim društvo suočava. Očigledno da je jasno ili može se pokazati da je, da kažemo, univerzalno osiguravajuće društvo, kao recimo univerzalno zdravstveno osiguranje i univerzalno obrazovno osiguranje i u krajnjoj instanci univerzalno osiguranje od bilo spoljnog ili unutrašnjeg nemira ili sukoba, da je to tamo gde su ti rizici, da da kažem, simetrični, da je tu državna intervencija opravdana. Tako da je najveći tu problem u savremenom razumevanju, liberalnom razumevanju, je kako, gde se povlači ta granica između onoga što je opravdano osigurati univerzalno, pa i prinudno, prinudno u tom smislu što postoje razlozi slični kao sa javnim dobrom, zašto neko ko je zdrav ne bi teo da bude osiguran sa nekim ko je bolestan, neko ko je mlad sa nekim ko je star i tako redom. Dakle, gde se povlači ta granica i između tog, da kažem, sistema osiguranja, možemo sumarno zvati socijalno, ono što se zove welfare state ili socijalna država, a gde su oni rizici koji su asimetrični, znači koji su koje ljudi preuzimaju i očekujući da će tim svojim aktivnim delanjem postići odgovarajući rezultat, bilo da je to i dohodak i uspeh ili već šta je u pitanju. To je po mom mišljenju ključno pitanje za liberalnu misiju danas. To je savremeni izazov liberalizma. Mi znamo da socijalnu državu nećemo, čak i kad bi bilo neophodno, nećemo razoriti. Pitanje je, dakle, gde se ta granica može povući, a da se s jedne strane obezbedi ovo što je, da tako kažemo, simetrično i ono što je asimetrično. Znači, to je ta treća tema. Četvrto, što bih hteo da kažem, se odnosi na temu koja je veoma važna danas, a to je to pitanje jednakosti i koji je odnos liberalne misli prema jednakosti. Mi nemamo u suštini neku teoriju koja bi rekla šta je pravično u realnom smislu ili uopšte šta je pravična naknada ili šta je pravična raspodela efekata ponašanja ljudi, bilo da je reč o investicijama, bilo da je reč o radu, bilo da je reč o bilo čemu drugom. Jel? Pretpostavka bi bila da čovek treba da plaća svoje račune, jel? I da treba da dobija naknadu za svoje doprinose. Jel? Ali mi znamo da u suštini mi nemamo valjan način da zbog hiljadu razloga da zapravo obezbedimo situaciju u kojoj je to ostvarivo. Jel? Tako da se postavlja pitanje šta je, da tako kažem, pravična raspodela ili šta je nivo jednakosti.
I tu je sa liberalne tačke gledišta upravo uloga demokratije. Dakle, to nije reč o tome da biste vi sada rekli pravično je, ne znam, 3:1 plata ili 5:1 plata ili ne znam koliko 1:1 nečega. Već šta je ono što politički proces može da, da tako kažem, politički proces koji je demokratski, može da iznese kao nešto što je održivo u jednome društvu. Dakle, pitanje jednakosti je u suštini pitanje valjanosti demokratije i demokratskog odlučivanja. Ne postoji neka liberalna teorija pravičnih naknada. Evo, to je opet taj princip da vi u krajnjoj instanci možete da izaberete demokratski u ovom slučaju kako ćete živeti. Ja? To je četvrta. Peta tema je ono što je možda najvažnije za, recimo, zemlje kao što su Srbija ili neke slične zemlje, koje, evo, u srpskom slučaju ova zemlja propada već 35 godina. Šta je liberalna strategija ili teorija razvoja? I to je u neku vezi isto sa ovim pitanjem integracije u Evropsku uniju i tako redom. Opet, to je, ja mislim, izuzetno izazovna tema danas i imate tu različitih mišljenja o toj stvari, ali po mom mišljenju jasno je da za malu otvorenu privredu priključenje velikom slobodnom tržištu, kad kažem tržištu, ne mislim samo tržištu roba, nego praktično svim drugim oblicima financija i znanja i tehnologije i tako dalje. Ljudi također. Da je to praktično najbolja strategija razvoja. Ja sam tu sad skoro ponovo čitao sve to što se svu tu dvovekovnu raspravu u ruskoj ekonomskoj misli oko razvoja i vi vidite da za jednu veliku zemlju stanje, situacija je drugčija, ali vi vidite da čak i za tako veliku zemlju svi ovi drugi pokušaj razvoja zasnovani na jednoj ili drugoj vrsti snažne državne intervencije nisu dale. Ne postoji neki apsolutno jasan razlog zašto država ne bi mogla biti i prosvećena i benevolentna i da radi sve baš kako treba i da svi žive. Ali sa stanovišta onoga što mi znamo o tim društvenim pravilnostima koje znamo, sa tog stanovišta gledano, jedna mala privreda kao što je, ili jedno malo društvo kao što je srpsko, mora da ima prednost sa razvojne tačke gledišta ukoliko je u otvorenoj komunikaciji sa razvijenim svetom. Ovde je sreća ta da je to geografski jako blizu svet. Jedno od tih neverovatnih, da tako kažem, paradoksa jeste da je razvijeni svet toliko blizu, a ovaj se deo tog sveta ne razvija već više vekova. Eto, hvala lepo. Zahvaljujem.